Cilj programa podrške udruženjima preduzetnika koji sprovodi Republička agencija za razvoj malih i srednjih preduzeća je da doprinese uspostavljanju i jačanju partnerstva sa udruženjima preduzetnika na teritoriji Republike Srbije, kao i pospešivanju njihovog rada, podizanju nivoa preduzetničke kulture, formiranju novih preduzeća i razvoju konkurentnosti ovog sektora. Sve to radimo u suštini da bi ojačali same preduzetnike, a mislim da je najbolje jačanje njihove infrastrukture preko sopstvenih udruženja. Znači, jednostavno, lakše vam je da negde izađete na tržište ili na stranu ili na domaće, da se pojavite ukoliko imate iza sebe više ljudi, više kooperanata, više preduzetnika i kao udruženje jednostavno lakše krčite put neki do uspeha. Osim podsticaja ravnomernijeg regionalnog razvoja, kroz ovaj program stvorit će se uslovi za uspostavljanje partnerskog odnosa između javnog i privatnog sektora i unapređenje socijalnog dijaloga sa malim i srednjim preduzećima. Ovo je jedan od načina u stvari da im pomognemo, da sve one svoje razvojne aktivnosti koji će im pomoći da opstanu, da njihovi članovi budu zadovoljni i da u stvari privuku nove članove kako bi oni jačali, ovo je možda put da im na taj način pomognemo. Bespovratna sredstva koja su dodeljena za 48 gradova u Srbiji biće utrošena za promociju, edukaciju, podršku u infrastrukturi, poslovne susrete, povezivanje i umrežavanje. Mi smo u ovom, da kažem, projektu se ograničili teritorijalno isključivo na grad. Za dalje ćemo videti, možda proširimo delatnosti i malo šire na region, ali u ovom momentu će to biti seminari koji će se osvrnuti na upravljanje finansijama, elektronsku trgovinu, menadžment uopšte, neke teme opšteg tipa koje će biti jako zanimljive da se čuje. Politika države kretaće se u pravcu formiranja nacionalnih asocijacija preduzetnika, kako to čine evropske zemlje, kako bi se ovaj sektor što bolje razvijao, a država racionalno usmeravala sredstva.